U prihvatnom centru na četvrtom kilometru kraj Pirota trenutno je smešten 61 migrant. Bile je mnogo punije, u zimskom periodu su centri puni, međutim kako ide lepo vreme, centri se prazne, odnosno migranti odlaze svojim putem prema zapadnoj Evropi, tako da trenutno u Pirotu imamo samo 61 migranta, to su se mlađi muškarci, a očekamo da će oni polako da krenu svojim putem. U Didani trenutno imamo 116 migranta, isto su uglavnom muškarci, imamo par porodica samo, ali i tamo oni polako napuštaju centar i odlaze migranta navodi da se u centrima poštuju sve epidemiološke mere s ciljem suzbijanja širenja virusa korona. Od ulazka u centru poštuju se mere, znači prvo idu u lekarsku kontrolu, merenje temperature tako i idu u izolaciju. Kada prođu dve nedelje, onda kreće normalan da život u centru, ali evo, zahvaljujući tim merama, koje strikno poštujemo, nemamo ni jedan slučaj korone, niti smo imali ovdje u Pirotu. Imaju sve što im je potrebno u centrima, gledamo da izlaze kontrolisano zbog epidemioloških mera, tako da je stanje redovno za ovaj period u godini. Dodaje da se broj migranata smanjuje u ovo vreme u odnosu na zimski period jer oni nastavljaju put ka zemljama zapadne Evrope. U Srbiji je, kaže, trenutno između 4 i 5.000 migranata, a najviše ih je u centrima na severu države. Od ukupno 20, aktivno je 18 centara, navodi Savović.